Osvrnula bi se u ovom našoj sveobuhvatnoj borbi protiv nasilja, znači osvrnula bi se na jedan itekako pristupan, specifičan i sve prisutan oblik nasilja koji nas okružuje i da upotrebim, čini mi se opravdano, jedan medicinski izraz dobio oblik epidemije. Znači na svakom koraku u našem gradu, a koliko pratim društvene mreže u svim ostalim gradovima, naseljima, ruralnim sredinama, stoji neverovatno veliki oblik nasilja protiv životinje. Najekstremniji oblici nasilja sastoje se u trovanju životinje, pre svega. Sami znate, verovatno sad ja sam posebno zainteresovana za to, zato što imam svog ljubimca koga obožavam. Ali svi mi znamo da se u gradu baca otrov, da se taj otrov baca gde god se stigne. Ja sam lično videla ispred prostorija bivšeg nacionala, ispred zgrade. Znači, baca se po travnjacima, baca se po parkovima, po keju, tamo gde šetaju ljudi, gde se igraju deca. Znači, ne dovode se u opasnost samo životinje, dovode se u opasnost i naši sugrađani, i uopšte sugrađani građani bilo kog grada, i dovode se u opasnost pre svega deca koja idu po toj travi, koja isto mogu da se otruju. Pitala bih trovače da li znaju kako izgleda kad pas umire od otrova. Ne bih vam to objašnjavala u detalje. Znači, to je nešto što ne možete zamisliti, taj užas. Drugi vid ubistava životinje, ubijanja životinje je sve češće, i to pratim po društvenim mrežama, ubistvo iz vatrenog oružja. Znači, koji je to bolestan um koji može uzeti vatreno oružje i ubiti životinje? To ide dotle da ljudima ubijaju pse u dvorištima. Znači, to su vlasnički psi. E sada, one najgori, mislim, ekstremni, svi su za mene ekstremni oblici nasilja, ali oni oblici nasilja koje čine sami vlasnici pasa, neodgovorni vlasnici pasa. To se odnosi na sakaćenje životinja, to se odnosi na izgladnjivanje životinja, to se odnosi na životinje koje čujete baciti koru hleba, buđavu koru hleba, koju ona treba da jede dan, dva, pet. Znači, neki vlasnički psi, vezani na lancima od pola metra, izgledaju kao živi kosturi. Znači, to je užas. Ja sam prijavljivala takve slučaje, nikada niko nije reagovao. Objavljivala sam na društvenim mrežama, nikada niko nije reagovao. Znači, psa koji je vezan na lancu, znači, plus 40, a znamo kako temperatura visoka utiče na pse. Tu su, znači, napuštanje pasa. Odvajanje njihovih bebica od njih, bacanje te štenadi, tih mačića u kontejnere, kao da su pocepane čarape, kao da to nisu živa bića. Bez ikakve šanse, ne dati im šanse da progledaju, da bilo kakvu šansu za život. Mislim, to je više nego strašno. Dotakla bi se jedne vrlo osetljive teme o kojoj ne bih mnogo, ali bih je načela. To je borba pasa. Iskorišćavanje pasa za bogaćenje, borbe pasa. Do pre par godina, doduše zadnjih, ali samo zadnjih par godina, nisam čitala to u štampi, ali je Pirot itekako pominjen u tom kontekstu. Ja ne znam ko su te ljudi, ne želim da znam ima ko je nadležan za to i trebao bi da bude nadležan. I ako su već neki širi mediji, neki mediji na nivou Srbije to pominjali, onda je znači ipak neko iz opštine, iz vlasti, iz policije treba da se zainteresuje. Izvinite, bi ja sada ulazim ljudima u kuće, u računare, u krevete, pa mogu da se i time pozabavim. Znači, ovako, do sada sam, znači, sve to što sam do sada pričala o vlasničkim psima, o njihovom maltretiranju, još više se odnose na pse lutalice. Još više, znači, sve to puta tri. Njihov odnos većine ljudi prema tim psima je zaista, uopšte prema napuštenim životinjama je toliko surov. I koje je opravdanje? Ako ga opomenete da se ne ponaša kako treba prema psu, on se okrene i kaže, pa šta to je džukela? Ne, to nije džukela. To je napušten pas. Pas koga je neko izbacio, uzeo da se dete poigra kao plišanom igračkom i shvatio da je to velika obaveza, izbacio na ulicu i time ugrozio sve nas. Ugrozio psa, ugrozio nas, ugrozio decu. Jer znamo napušteni pas šta može da uradi kada se psi skupe u čoporu, znači tu može da dođe do svega, ugroženi smo svi mi. Ali ne zbog psa kao džukele, nego zbog džukele koja ga izbacila. Niko se, naravno, time ne bavi. Znači, vreme nam je stvarno ograničeno, ja ne bih sada da dužim neke stvari. Ima li rešenja? Naravno da ga ima.
Nažalost, tim rešenjem, rešavanjem ovog problema bave se pojedinci u gradu. Mi imamo takve pojedince, zaista vrlo požrtvovane, vrlo posvećene tome i svemu. Međutim, i oni su vrlo često na meti naših sugrađana, kojih nazivaju pogrdnim imenima, znači, em sami finansiraju, em veliku žrtvu podnose u svojim porodicama, u svemu zbog toga. Niko iz vlasti se na to nije obazirao da se to reši, a sistemski može da se reši. Apsolutno sistem mora da se uključi u to, jer zakon postoji. Zakon postoji, zakon je donet, imamo i podršku Evropske unije, imamo projekte Evropske unije, koji se svim silama u tim projektima, tu bi trebalo, sad koliko je uključeno, ja ne vidim tu nikakvu uključenost Ministarstva za poljoprivredu, šumarstvo i vodoprivredu, a koji bi trebali da budu uključeni direktno se rađu na nekim projektima Evropske unije oko regulisanja statusa životinja, odnosno dobrobiti životinja, da budem preciznija. Znači, zakon postoji, samo ga treba primeniti. Ja bih, sad da li da dužim ili ne, ukratko bih samo pročitala, evo. Znači, član 1 zakona o dobrobiti životinja iz 2019. Ovim zakonom uređuje se dobrobit životinja, prava, obaveza, odgovornosti pravnih i fizičkih lica, odnosno preduzetnika, za dobrobit životinja, postupanje sa životinjama i zaštita životinja od zlostavljanja. Ne bih dalje. Član 3 bih obratila pažnju. Državni organi, naučno-istraživačke organizacije, ustanove u oblasti obrazovanja, veterine, poljoprivrede, zdravstva, informisanja, kulture, kao i druge ustanove, organizacije i pravne i fizička lica, odnosno preduzetnici koji obavljaju delatnosti, odnosno poslove u vezi sa životinjama, dužni su da obezbeđuju, usmeravaju i postiču jačanje svesti o značaju dobrobiti životinja. Lica iz stava 1 ovog člana, organi jedinica lokalne samouprave, apostrofiram, kao i građani i udruženja, dužni su da brinu o životu i zaštiti zdravlja i dobrobiti životinja i međusobno sarađuju, koordiniranju i usklađuju donošenje i sprovođenje odluka u oblasti dobrobiti životinja. Dužnost svakog građana Republike Srbije jeste da spreči i prijavi ministarstvu nadležnom za poslove veterinarstva, u daljem tekstu ministarstvo, ili ministarstvu nadležnom za unutrašnje poslove, oblike zlostavljanja životinja i ugrožavanja njihovog života, zdravlja i dobrobiti. Republika Srbija ostvaruje saradnju u oblasti zaštite dobrobiti životinja sa drugim državama i međunarodnim organizacijama. Znači, zakon je jasan. Zakon je jasan, precizan, koncizan. Ja bih se samo još na dve stvari osvrnula. To su azili. Azili i prihvatilište. Koliko ja znam, vrlo malo gradova ima prihvatilište, gotovo da ih i nema. Osim tih nekih privatnih prihvatilišta, azili za životinje, to nisu azili, to su logori, to je pako za životinje. Životinje iz tih azila ne izlaze. Uslovi u kojima žive, jedu jedne druge. Znači, toliko su mršave, toliko. Na stranu, najlakše proglasiti psa agresivnim i izvršiti eutanaziju. Znači, ne može se tako raditi. Ne može. Ako postoji novac koji se dobio od Evropske unije, koji se dobija od donatora. Taj novac ne sme da se troši netransparentno i ne sme da se troši nenamenski kako je do sada troše. A činjenica da niko od nas ne zna gde je završavao novac koji je izdvojen za dobrobit životinja i koji je izdvojen za azil i za prihvatilišta. Pazi, ja stvarno ne mogu da shvatim. Ako imamo pomoć Evrope, u Evropi postoji zakon koji smo mi preuzeli. Od njih smo ga preuzeli, ali se tamo taj zakon i poštuje. Zar mi stvarno moramo biti toliko mimo sveta, mimo Evrope, mimo sveta? Zar smo mi stvarno nešto tlo na kome se kultura ne prima? Kod nas se kultura jednostavno ne prima. Znači, zar je nama nasilje i nekultura urođena? Ne, nije. Nemac nije Nemac zbog toga što se rodio kao Nemac, nego zato što ga udara po džepu. Znači, otamo se poštuje zakon. Neke stvari su kažnjive i treba da budu kažnjive. Znači, poštovanje zakona i trošenje sredstava koje su odvojene za tu namenu, isključivo namenski, isključivo transparentno. Još bi se samo osvrnula na ovaj segment koji je regulisan zakonom, a to su obaveze vlasnika prema životinji. Ne možete uzeti psa, da parafraziram, na određeno vreme. Znači, da sedete po igri i da ga izbacite na ulicu. Morate dobro razmisliti pre nego što domite psa. Znači, morate se informisati o njegovim potrebama,
Znači, kućni ljubimac zahteva izuzetnu posvećenost, kućni ljubimac zahteva vaspitanje, socijalizaciju, kao što vaspitavate svoje dete, tako ćete morati vaspitavati i psa koga želite da udomite, ili mačku, ili koji god životinu. Postoji, znači, velika ljubav, ali postoji i velika obaveza. I mi ne možemo uzeti psa i zanemariti te obaveze. Ono što se konkretno tiče ponašanja u javnom prostoru i što podleže zakonu, ne možete da izvedete psa na ulicu, na kej, u park i da ga pustite bez povodca. Ne možete, možete napraviti veliki problem, može da ujede nekoga, može da napadne, može da šta god. Znači, ne možete pogotovo velike i uslovno rečeno opasne pse ne samo voditi bez povodca, nego ni bez korpe. I to podleže zakonu. Sad ne bi davila svakim članom posebno, nemamo toliko vremena, ali ne možete izvesti Staforda, Pitbulla, kako god, može taj pas, ne može on vam ide u susret i vi ćete, neće on, hoće. I vi ste zakonom ste dužni i obavezni da tog psa držite na povodcu i sa korpom. Ne možete izvesti psa i praviti se blesavi kad vaš pas izvrši fiziološku potrebu. Nije teško staviti kesicu u džep, nije teško biti kulturan. Znači, ne možete to da radite. To je kažnjivo. Zato postoji zakon, kažnjivo je. I treba da bude kažnjivo. Da se razume. Zatim, to je naročito kod mene u naselju isto prisutno, ne možete iz svoje kuće, svog dvorišta pustiti psa da vrši fiziološke potrebe ispred naših zgrada, ispred u potravnjacima, da pravi neželjeno potomstvo, da ne. Vi ste odgovorni za tog psa, bez obzira što ga čuvate u svom dvorištu, a ne u stanu. Odgovorni ste za tog psa i to je takođe. I apelujem na sve grade. Prvo apelujem na gradsku vlast, uopšte, pošto se radi o našem gradu. Apelujem na buduću gradsku vlast. Ja se nadam da ćemo mi biti deo te vlasti. Ja ću se zaista zdušno boriti za prava životinja. Apelujem da se sprovode kazne. Ako ne postoji neko telo, regulatorno, kakvo god, kontrolno, formirajte ga. Formirajmo ga. Znači, to mora biti pod kontrolom. Evo, ja bih recimo samo i time bih završila, dala neke predloge u smislu da kazne koje se naplaćuju od građana budu iskorišćene za azile, za prihvatilišta. Zašto nam azili prihvatilišta ne bi izgledali, pa ne bi možda kažem kao Disneyland, ali lepo da možete prošetati svoje dete. Vi ne možete odvesti dete u azil ili u prihvatilište da izabere psa. Prihvatilište nemamo, koliko znam sem ovih privatnih. Ne možete ga odvesti jer će tamo te dete naići na horor koji će ga pratiti celo život. Ja ne mogu da uđem tamo. A dete će naići na horor koji će ga pratiti celog života. Zašto naši psi ne bi, zašto naši azili ne bi bili tog tipa da odvedete svoje dete, da izabere štene? Štenci, puno štenaca izbačeno, to je horor, to ne možemo izaći na kraj sa tim. Znači da dete ode, izabere štene, informišete se o tom psu, uzgred samo, kad se štene odnesu u azil, odmah ih ubijaju, pogotovo one najmanje, o kojima niko ne želi da vodi računa. Ili, eto, kao što je Kaća predložila, recimo, i to koje čujemo, pošto smo kućkari, uslovno rečeno, od mnogo naših sugrađana čujemo da treba postaviti kućice po gradu. Znači, uostalom i to, eto, ispred zgrada, da se niko ne buni, da nikome ne smeta, sa nekog, neki, da bi se te životinje u toku zime ili leta zaštitile. A novac od kazni da bude upotrebljen za dobrobit života.